Kažu ljudi da kada nekome nešto učinite, opremite, kupite, date, pomognete, da apsolutno o tome i ne pričate jer to apsolutno nije niti lijepo, niti je ukusno, niti se to treba tako raditi. Međutim, ovoga puta na društvenoj mreži Instagram Asmi navodno objavio je kako je izgledala kuća u Dubrovniku od Aneli prije i poslije, pa tako on kaže. Kuća Dubrovnik prije nego što sam im ja opremio, snimak iz 2002. godine, bogatašica Aneli stajalo je na snimku koji je objavio Asmin na društvenoj mreži Instagram. Iako je mislio da će s ovim da ponizi Aneli jer je kao on dao novac da se uradi kuća, ne znam ti nije šta, javnost se obrušila na njega. Pa tako javnost kaže, ti si znao da je siromašna, neuredna, i ti si sebi birao, niko te nije natjerao. Stanja kada vidi kako blati ženu koja ti je rodila dijete, valjda će sad kapirati šta nju čeka za par godina od tebe. Govorili su ljudi, samo su se komentari nizali. Opet treba da se navede, da se kaže da ukoliko neko uradi nešto za nekoga, pogotovo za majku i djeteta, ne treba apsolutno pričati da ja sam ovo uradio, ja sam ovo uradio, ja sam platio ovo, ja sam kupio ono, s obzirom dao si, kupio si i to je tako.